Dobrodošli u novi serijal emisije Otvoreno svemu Ozon Presa. Na početku sezone, kao i prošle godine, naš gost je Zvonko Mitrović, nezavisni odbornik u Skupštini grada Čačka, bivši član Srpske napredne stranke i pre svega arhitekta. Tako je. Dobrodošli. Hvala, Nebojša. Na početku, dešavanje u Srpskoj naprednoj stranci, to je najaktuelnija tema poslednjih dana. Dugo je najavljivana, a dugo se i čekala odluka o smeni poverenika Srpske napredne stranke u Čačku. Da li je za vas ova odluka bila očekivana? Pa iskreno i nije. Zato što u obrazloženju koje je dato, očekuje se od novog poverenika da će da sprovede izbore sa nekim datumom 29. Svako ko zna status napredne stranke, zna da se zajedno, kad su opšti izbori u stranci, biraju se prvo u svim mesnim odborima poverenici, pravi se znači privremeni gradski odbor koji onda izglasava predsjednika gradskog odbora, zamenike, odnosno sekretara. Zadnji put kad je to rađeno, taj proces trajao 2-3 meseca, tako da je meni ovo od 20 dana, malo nerealno, ili je dobra režija, ili je nerealno. Kako tumačite to što je to opet se krši statut, da tako kažem, stranke? Već smo imali status povereništva 5 godina izbora u stranci, dakle dugo nije bilo i više. 2012. je zadnji put, znači, istekao mandat prvom i jedinom izabranom legalno gradskom odboru. Znači, od 2012. Stranka funkcioniše po sistemu poverenika. Tu je bio gospodin Radojević, pa je posle toga preuzeli su Igor i Marko. I sada imamo Miluna. Tako da, u suštini, u normalnim uslovima, tu su trebala da se odigraju dva izborna ciklusa, znači da se izaberu dva legitimna predsjednika gradskih odbora koje nisu izabrani. I ja isto iskreno ne verujem ni da će sada bude izabran 29. Mislim da je ovo ipak neka priča, jer je nerealno za 20 dana da se sprovede u izboru stranci koja prema rečima gradonačelnika ima 9000 članova. Da. Vidimo da u brojnim odborima širom Srbije imamo status, dakle, povereništva. Zašto vrh stranke na taj način vlada, da tako kažem, strankom? Je li to neki novi metod lakše kontrole šta se dešava u stranci? Pa ovako, gospodine Nebojša, vi ste mi u pitanju postavili, u stvari dali ste mi odgovor. Vrh stranke vlada. To je cela suština. Znači, vrh stranke ne radi po nalozima baze, nego vrh stranke vlada. I to je cela suština po mom nekom viđenju zbog čega je sve tako. Sve je smenjivo, osim predsjednika stranke, i svi su tu privremeno, tako da cela stranka funkcioniše po sistemu nekog straha. Znači, svako svoje mesto je mu je ugroženo i sad, mjesto da imamo jednu kvalitetnu borbu kvalitetnih ljudi, tu se ide u nepotizam i u poltronstvo. Tako da u suštini ceo sistem je pravljen tako da se jednostavno ne ceni kvalitet, nego se ceni ili rodbinske veze, ili se neki biznisi privremeni i tako to ceni. I to je jedan od razloga zbog čega sam ja izašao iz cele priče. Jer u početku je priča bila totalno drugačija. Mi smo imali savete gde smo raspravljali o stručnim pitanjima, gde je formirana jedna ekipa ljudi koji, kao u svim normalnim zemljama, se spremala za preuzimanje vlasti. Međutim, kad je došla ta vlast, mi smo vrlo brzo zaboravili na sve te ljude, pokupili smo sve preletače iz drugih stranaka, dali smo im po dobra mesta. Vi ako sad imate, ako uzmete Slavu koja je bila pre par dana, 90% ljudi koji su dobili izbore 2012. nisu bili na toj Slavi. Jednostavno, ljudi su razočarani, a ovi ljudi koji su bili na toj Slavi, oni su svi navodno neki prvoborci koji su se pojavili, jer 90% tih ljudi ne znam ko su. Zašto je u ovom trenutku došlo do smene povereništva, dakle, pred izbore? Da li je u pitanju to kreiranje odborničke liste koje sledi ubrzo? Pa i moje lično mišljenje je da u suštini je došlo, ništa po meni izbitno neće da se desi u stranci, jer
Vi ste imali ta tri ključna čoveka, Miluna, Igora i Marka. Milun je opet bio u toj nekoj hijerarhiji broj jedan koji se pitao. Tako da ja mislim da je ovo čisto neka kozmetika, jer prema nekim podacima koje ja imam, da je došlo do pada rejtinga Srpske napredne stranke i ovo je pokušaj dizanja rejtinga sa Milunom, koji je daleko poznatiji od Marka i od Igora u nekim privrednim krugovima i uopšte među građanima Čačka. Da, nije tajno da većina članstva nije želela gospodina Milana Bojovića i sekretara Skupštine grada Petkovića na izbornoj listi Srpske napredne stranke. Oni slove za bliske saradnike gospodina Todorovića. Da li, dakle, ovim kadrovskim rešenjem se olakšava posao, dakle, gospodinu Todoroviću, Bojovića i Petkovića postavi na izbornu listu? Pazite, Bojović i Petković bi u svakom slučaju, znači, ušli na listu. Oni bi bili možda jedan od kompromisa, da bi možda u nekom slučaju druga strana neka dobila malo više, ali oni bi dobili u list. Možda će sad sa njihovim dolaskom neka druga strana da dobije manje, zato što će oni da budu direktno postavljeni, ali ajde da pričamo malo o njima, znači o kako su oni tu došli. Znači oni su došli tako što su poništili koalicioni dogovor koji su imali, proglasili su se nezavisno, stranka nije otpoštovala koalicioni dogovor, nije da odelila DSS-u to što pripada, pozvali su se na neke stručnjake da su oni tako, uopšte ja to ne sporim, možda jesu, možda nisu, ali u suštini vlast nije formirana kao vlast stručnjaka, nego kao vlast koalicije koje su imali neke svoje dogovore. I taj dogovor očigledno nije otpoštovan. Znači, oni su, verovatno, zbog takvog dogovora, oni nisu odmah prešli u SNS, nego su jednostavno tu se ponašali kao nezavisni. Iz prostog razloga sad će da pređu u SNS, verovatno će to da bude pompezni transfer. SNS je dobio dva nova jaka igrača, koje je opet on napravio. Tako da, ne vidim razloga zbog čega je sve to u Duma. Mislim da nije, da nisu oni u epicentru, znači, ovoga, svih tih događaja, i verovatno bi oni svojim ponašanjem, kako se ponašaju, oni bi verovatno pridobili svakog novog budućeg koji pravi te liste. Da. Ono što se nezvanično govorilo i u ovom sazivu Skupštine grada jeste da je gospodin Radenko Luković kontrolisao veći deo odbornika i da to Todorović nije želeo da se ponovi sa novom odborničkom listom. Pa pazite, to i jeste tačno, ali on nije kontrolisao. Ljudi koji su na odborničkoj listi, to su bili bivši predsjednici mesnih odbora za vreme Radenka Lukovića, kad je on bio predsjednik gradskog odbora. To su ljudi koji su naučili da rade sa gospodinom Radenkom Lukovićem. E sad, vi imate jednu totalnu promenu gde to jezgro Srpske napredne stranke koje je dobilo izbore 2012. na neki način je postalo nepodobno. Imamo ljude iz DS-a, iz Nove Srbije koji su preuzeli primat, oni su sada, znači 2012. oni su bili na suprotnoj strani. Dakle, svi osnivači su praktično otišli u drugi plan. Tako je, znači svi osnivači su otišli u drugi plan, a ljudi protiv koga ih su se borili ti osnivači 2012. sad su perjanica Srpske napredne stranke. Jednostavno, pitanje je šta će da se desi ukoliko taj stari deo stranke ne bude ispoštovan, može da dođe do vrlo velikih turbulencija i pred izbora, a možda i za vreme samih izbora. Jer imamo par grupa građana koje u slučaju da se Radenko Luković ili par tih jakih u stranci priključi tim grupama građana, može da se desi isto kao što se desilo i sa Radojevićem. Da je ogromna, ne mogu da kažem ogromna većina, ali jedna velika većina glasa za te grupe građana pre nego što će da glasa za Srpsku naprednu stranku. Kakva je dalje politička sudbina dvojica Parezanović-Trifunović? Prema mom mišljenju ništa tu neće da se promeni. Znači, oni će i dalje da budu jedna trojica, znači
Todorović, Parezanović, Trifunović, ljudi koji se sve pitaju u stranci, samo je mala rotacija, ali oni su i do sad tako funkcionisali. Po čemu ćete pamtiti Parezanovića i Trifunovića? Šta je ono što su oni doneli u politički život grada? Pa pazite, što se tiče Igora, Igor je po meni, bez obzira šta, kakva priča postoji to sve, Igor je jedan korektan momak. Znači, nije dozvoljavao neke stvari, ali u suštini mogao je malo da bude fleksibilniji po nekim pitanjima. Da sam se ja lično pitao, ja bih ga savjetovao da bude fleksibilniji po nekim pitanjima, ali mislim da nema toliko negativnog uticaja iza sebe, osim nekih par ličnih konflikta, ali lični konflikti su uvek lični konflikti. Znači, vi od tih stvari ne možete da pobegnete. Možete da budete najbolji čovjek na svetu, pa opet ćete da imate neke lične konflikte. I ne mislim da te lične konflikte trebamo generalizovati kao da je to nešto što je zvezda na čelu nekom. To je znači nešto što se dešava i po meni Igor Trifunović neće da ostavi negativan neki stav. A što se tiče Marka Parezanovića, Marko Parezanović meni on uvijek mi je bio nejasan. Nikad nije radio ništa, kako bi rekao, javno. Kod njega je sve ispod žita. Tako da u suštini, vjerovatno i sad će tako da nastavi da deluje. Ne mogu da kažem ni da je pozitivno, ni da je negativno, jer jednostavno nije jasan njegov rad. Njegov rad je uvijek zavijen iza nekih drugih ljudi koji pričaju u njegovo ime i sve ostalo, a Marko je uvek tu negde sa strane i uvek ima nekog političkog iskustva malo više i ima mogućnost da on kaže da, on je u pravu, on nije u pravu i uvek na taj način sebi kupuje neki prostor koji mu je bitan za dalje političko delovanje. Da. Rekli ste da ste i vi bili deo Srpske napredne stranke. Da li osjećate neku odgovornost za to što ste bili deo tog sistema? Naravno da osjećam odgovornost, jer u suštini Srpska napredna stranka je urušila sve institucije. A svako ko je malo normalan, on će da osjeća odgovornost bez obzira da li je bio na margini ili je bio u žiži događaja. Znači, osjećam odgovornost zato što možda ovo nisam uradio ranije. Ali opet mi je neka manja odgovornost zato što sam ja, bez obzira što sam bio u tom trenutku potpredsjednik gradskog odbora, u odnosu na neki Beograd i na sve, bio sam kap vode u moru i niko to bi se jednostavno ispeglalo i ne bi došlo do nikakvog, znači do nekakvog nekog pomaka, jer ko će da pravi globalnu državnu politiku na osnovu mišljenja Zvonka Mitrovića. Postavlja se ipak pitanje kako ste mogli da zaboravite sve ono što je rađeno u 90. godina kada je u pitanju vrh Srpske napredne stranke, počeo od Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Pa slažem se sa tim pitanjem, međutim, u trenutku stvaranja Srpske napredne stranke, stranka je propagirala jedan evropski put, što je meni bilo jako blisko, i u suštini stranka je u tom trenutku imala više posmatrača u Briselu od drugih stranaka koje su bili u to vreme u vlasti. I jednostavno, stranka koja je u tom trenutku obećavala neku proevropsku orijentaciju, neku integraciju, bržu integraciju, brži dolazak do evropskih institucija, brže rešavanje problema u zemlji i sve ostalo. I to je sve išlo na neki način do neke 2012. godine. E, onda je krenulo, znači, da se bitno menja. Počeli su ljudi, prvo su krenuli, znate kako, svaka stranka ima sličan program. Znači, ako uzmete sad program svake stranke da pročitate, vrlo malo ćete da nađete razlike u tim programima. Ali stranku čine ljudi. E, te 2012. godine, onaj deo što se zove, bez obzira što mene neko proziva preletačem, ja sam u stranci od samog početka stranke i to je moja neka treća stranka, prva mi je bila Demokratska stranka, od dela Demokratske stranke kada se ocepio LDP, znači
ja sam bio u tom delu, znači nisam menjao stranku, znači mi smo neka frakcija bili demokratske stranke i posle toga sljedeća stranka mi je Srpska napredna stranka i ja sam od samog početka u toj stranci. A 2012. 13. kada se namirisala vlast, e onda su krenuli perjanici iz onih drugih stranaka protiv kojih smo se mi u tom trenutku borili zbog nekih nazadnih ideja, da se priključuju u Srpskoj naprednoj stranci i kao da su oni u suštini promenili tu stranku. Ja smatram da se ja nisam promenio, da se stranka promenila. Tako da ne gledam na Srpsku naprednu stranku kao na radikalnu stranku na čelu sa Vojislavom Šešeljem, jer u suštini stranka koju sam ja pristupio nije imala taj program i te ideje. Opozicija najavljuje bojkot izbora, odnosno bolje rečeno deo opozicije najavljuje bojkot izbora lokalnih i parlamentarnih sljedeće godine. Imamo podeljenja mišljenja o tome. Kakav je vaš stav? Dakle, da li treba bojkotovati posebno lokalne izbore? Pa ako uzmem, ako sad postavim sebe kao nekog političkog analitičara, pod ovakvim uslovima neke buduće kampanje, u svakom slučaju treba bojkotovati. Jer mi u suštini imamo sistem gdje ne radi institucije, gdje na pitanja koja treba da odgovara policija, tužilaštvo, školstvo, ostalo, odgovara jedan isti čovjek i on jednostavno daje odgovore na sve. Taj čovjek je zastupljen u medijima maksimalno i u suštini vi, ako izađete na izbore, vi nemate šansu da iznesete ni svoj program, a jednostavno nemate šansu ni da se odbranite od nekih izjava, a 10 puta izgovorena laž postaje istina. Ostajete li pri odluci da nećete više biti politički aktivni? Naravno da ostajem, to se vidi iz mog delovanja, znači ja nisam za sve ovo vreme od trenutka napuštanja Srpske napredne stranke, ni u kom segmentu se približio, ni bilo kojoj stranci, njihovim predizbornim aktivnostima, njihovim redovnim aktivnostima, jednostavno držim se po strani jer sam video da u suštini meni kao čovjeku sa ovoliko emocija jednostavno politika ne leži. Zaoštrava se politička situacija, čini se da se ide ka toj polarizaciji vlasti i opozicija, dva tabora. Kako očekujete da će se dalje razvijati politička situacija u Srbiji? Pa ja ništa novo ne očekujem. U suštini, ukoliko neko od stranih sila ne izvrši pritisak, mislim da neće da dođe ni do kakvih pomaka. Opozicija, ukoliko ostane dosledna, ona će da bojkotuje izbore. Koliko ja mogu ovako da vidim iz nekih raznih izlaganja i sve ostalo, Srpskoj naprednoj stranci ni malo nije sve jedno ukoliko dođe do opštih bojkota izbora. Tako da u suštini, jer ako uzmemo da na izborima izađe maksimalno 55%, dovoljno je da 10% ne izađe od bojkotuje izbora, znači vi nemate legitimitet sa nekih 45% izlaznosti, to je manje od pola, tako da u suštini, bez obzira što 45% nikad nije glasalo, ali vi kao opozicija imate puno pravo u tom trenutku da prisvojite te glasove za sebe, jednostavno da kažete i to, bar bi ja to tako razmišljao, znači meni fali 10-15% koje nemam da bi bio legitiman, tako da, ali opet nikad se ne zna. Možda glasaju neki ljudi za koje mi ne znamo u ovom trenutku da će da glasaju. I da su glasači. Tako. Gospodine Mitroviću, hvala vam puno što ste bili gost emisije Otvoreno o svemu opet u novoj sezoni. Nadam se u sljedeće da ćemo govoriti o urbanizmu, o vašoj struci. Hvala i vama. Nemojte samo da bude treći krug pakla. Hvala. Da, hvala još jednom.